Ciao, ciao, dragi moi, moi poklon sa vas, danas je da ja hoću da snimam moj prvi video na srpskom, ali ovo je samo možda 2 minuta ili 3 minuta, zbog moj srpski nije dobro. Ja samo hoću da, hoću da kažem da danas je moj Božić, Gregorijski, ne znam, from my calendar, Gregorian calendar, so danas je moj Božić. Moj banja već je bio je lepo, banja već bila je lepa i pa na ništa, samo hoću da ti kažem da ja sam srećan ovdje u Srbiji, da hoću da kažem da moj prijatelj ovdje je odlično, samo mogu da kažem hvala lepo zbog njim, ja mogu da pričam srpski bolje i bolje i bolje, zato što u moj poslu oni kažu: Jorge, moraš da pričaš samo na srpskom. Onda ovdje sam ja, pričam na srpskom. Moj srpski je teško i I wish you, les deseo srećan Božić from me. Hoću da ti kažem da hvala kada slušam da moj srpski hoćeš da me pomegdeš, da ja mogu da pričam još zbima u moj firma. Hvala lepo. Mogu da kažem da sa vas ja sam srećan i uživam ovdje u Srbiji, uživam moj život ovdje i I just want that you be healthy. For these days are crazy, tušno je, tušno teško i samo hoću da budeš zdrav, zdrav. moj srpski, ali ništa još. Danas je 25 december i ja imam moja Božić danas. Uskoro bit ćemo u Nova godina, 21, i hoću da snimam drugi video. Ovaj video je zbog je moj poklon za vas, zato što za mene ponekad je teško, ponekad ja bih htio da pričam na srpskom i ja mislim da ja vjerujem da je mogu da pričam još i bolje i ja sam nervosom. I to je to. Vidimo se posle, brate moj, uživaj december, uživaj zimu, uživaj tvoja porodica, uživaj sve i kako se kaže, poznam, I send you hugs, love from this little Mexicanats, mali Mexicanats, veliki problem, vidimo se posle, ciao.